Marija Kulić iznenadila je učesnike treće sezone reality programa Zadruga 3 svojim povratkom pred početak emisije Gledanje snimaka, a potom se upustila u detaljan razgovor sa Jelenom Pešić i Mirkom Gavrićem. Jesi li me čula kada sam te pozdravljala? Kako je Željko? Pitala je Pešićeva. Željko je primio vakcinu, bili smo malo kući. Tijana i Ana su ga šetale. Miljana je otišla na odmor, nije u Srbiji. Željko je dobro, sve je okej, rekla je Kulićeva, a onda se osvrnula na situaciju kada je njena ćerka Miljana Kulić diskvalifikovana iz Zadruge. Ja sam odlepila onu noć. Izgledala je grozno preko TV-a, rekla je Marija. Miljana je u jednom trenutku otišla do apartmana, vratila se i rekla mi da ni sa kim ne želi da razgovara i da to nema veze sa mnom. Mislio sam da će je proći kada se naspala, znaš nju. Međutim, videlo se da je sve radila smišljeno da bi izašla, pripričaje Gavrić.